Šta misliš o Zorici Marković? Znači, ne daj Bože da je ono nekom prijatelju. kao već po faci smo vidjeli šta ćeš reći, daš. Ja vidim, znači, kada Ana njoj priča nešto, ona je sluša, ona je tu, ja mislim da ona nikad duže nije bila sa nekim prijateljem u zatruzi nego što je trenutno sa Anom Ćurčić. Mislim da je ovo rekord. I bit će vjerojatno dok ne oseti da je možda, ako se to desi, Ana pala malo napolju što se tiče... Slušaju istu muziku, to ih je povezalo. Sigurno. Miley Cyrus. Ali ja gledam, ljudi, njenu facu koliko nju Ana smara. Znači... Pa jeste tako, realno. Baš gledam, ono, ona je sluša, a u sebi se misli da je bre, da vežu više. Znači, zato što ona nema, ja mislim, realnu empatiju. Ja, evo, recimo, sećam se kad sam ulazila, kad je Kristijan ulazio u zadrugu, to večer sam došla, bila sam trudna, ne znam, sedmi mjesec sam bila, i prošla sam pored i znam da je nešto dobacila, to je posle izašlo u novine. Ja rekao, mislim, okej. To prolazi, unutra Kristijan, kao jao, ja mu poslala sliku sa ultrazvuka, kako je dete, ovo ono, sve oduševljeno, onda Kristijan izlazi napolje, on ulazi u pub i kaže, ma kakav Kristijan, ajde svi, ovo ono. Onda stiže vest da sam se ja porodila, ona lije suze i ostalo, mislim, šizofrenija. Šta kažeš? Kako vetar duva, bukvalno. Tako da, nemam pojma, možda je to taj malo, taj kafanski namazani šlif. A da li misliš da to može da se desi i s Anom? Da promijeni... Može da se desi prvom prilikom kad osjeti da se Ana poljuljala u očima ljudi. Znači, do tada sve kako treba? Do tada one zauzele su tamo WC gde se ljuljaju, WC šolje, sad se tu piju kafe i uživa se. Svaki dan isto mjesto, što bi rekli.